Gledat ćete potresnu ispovest o teškoj nesreći koja je Mirjani zauvek promenila život. Moje detinjstvo je bilo okej. Ljubav sa tatine strane, ljubav sa mamine strane, imala sam sve. Učila je školu, bila je vrlo dobar džak. Sve dok nije u 11. godini nastradao. Mirjanino bezbrižno detinjstvo biće prekinuto kada jednog dana na putu od škole do kuće doživi noćnu moru. Sa 11 godina ona je dolazila iz škole. Čuli smo da škripe kočenice. Čovek je naletao s kolima na nju i pričepio ju za sami zid kod komšinske kuće. Vratio se u rikverc i ponovo je to isto uradio. Nakon što je vozač dva puta udario, Mirjanine noge bile su smrskane. Lekari nisu polagali velike nade da će je spasiti. Dan za danom, užas i pakao je bio. To se samo gnojilo, tako svaki dan su radili. Znate šta? Vaša ćerka spasana. Težak život učinio je da Mirjana zapusti sebe i da u potpunosti izgubi samopouzdanje. Da li će Mirjana dobiti šansu da promeni život iz korena? Da li će ekipa serijala u saradnji sa bolnicom Dr. Colić uspeti da joj vrati samopouzdanje i zdravlje? Da li će ona ostvariti svoj trenutak i sna?